Ja dođe, ja sa njim se izgubio, znaš, ona jedu. Amer, je li kod tebe onaj? I sad sutra dan vidim ja, rekao, koji je sad, jel mali urok, ja ne izljubim opet onog isto. Kaže, isti je, nemoj ga ljubiti. Rekao, evo ga, ne mogu poznat, kaže, more sad ima sad malo. A drugi je u stvari ostalo. Ne znam. Jedno jačanje. I sad, ova jedan igra u železu, znao kako je želez bio svoj lig. I ovo majku, kaže, onaj, šta je ovo, ja nije ovako nikad igrao, ovo majku. Ko sad odjednom zna igrat, kaže, nije znao igrat ništa. Igra čovjek, kaže, nazabija golova, jebo majku, kaže, jedan. I to nešto, to je sečko, jede, mater, kaže, ovo ne je bad. I on kaže, ali... Kako su oni tako? Vjeruješ ti da jednog kad zaboli zub, taj drugi nije uopšte tu, u drugom gradu. Koliko ćete šećera? Meni malo više. Ali ne znam kako, znaš kako ti oči ide. Pa dadni im kocke, pa nek... Donesi kilu, pa... Ima hljeba malo u drobi mi mlijeka. Dušan je bilo u najlonči, znaš, onaj zagledni tamo. Pola inče mlijeka, pa uzrbiš ono hljeba, pa šećera. Da dadniš? Možda je bio, ali ne znam da je bio. No, nisi ni koristio. Ja, zevac kafu. Zevac kafu. Dobro, hvala. Jesam, ali mogla bi... Kako šećer da ti ja... Kako ti piješ? Nekako. Ne pij. Kako bude? Ne pitam tebe. Pitam njega. Znam ja kako pijem. Stavi u džep sad.